Kada smo nedavno razgovarali, gospodine direktore, istakli ste da ste u pripravnosti do 3. maja. 3. maj je prošao, danas je 6. Đurđevdan, ali vi ste svoje postrojenje uključili, očigledno da to vremenske prilike nameću. Tako je, kao što ste rekli i kao što smo razgovarali u poslednjih par meseci nekoliko puta, zvanično grejna sezona se završila 15. aprila, međutim mi imamo određenu vrstu pripravnosti do 3. maja, ali svi znamo da, evo i svedoci smo da sve klimatske prilike menjaju. Početak sezone je bio izuzetno neobičan, oktobar, novembar, verovatno je ovo neka nadoknada toga, temperatura je naglo pala, mi smo naše postrojenje držali spremnim, trebali smo da izvedemo jednu probu, a to je pošto smo mi od sredine januara počeli da grejemo na gas, mazut apsolutno više nismo dirali, bilo je potrebno uraditi neku probu jer nama mazut ostaje kao alternativa i kao neko havarijsko gorivo da probamo naše postrojenje i sam taj prelazak sa gasa na mazut i obratno. To iskoristili smo priliku da to sada radimo, evo, pustili smo i grejanje zbog niskih temperatura, bez nekog, naravno, vodeći računa da ne opterećujemo račune naših korisnika. Mislim da svi treba budemo zadovoljni i grejnom sezonom i našim reakcijom u ovakvim prilikama, kao što je bilo i proteklih godina. Temperature su zahtevale, mi ćemo danas u prepodnevnim časovima grejati. Verovatno, kako prognozu narednih par sati nalaže, grejaćemo i večeras. Odluke bukvalno donosimo i sat u sat, zavisnosti od toga kakve su temperature i kakve se prognoze najavljuju, tako da ćemo gledati da stanovi naših korisnika budu topli. Mi smo i ranije to govorili da ćemo tek napraviti analizu završene grejne sezone. Ono što je sada važno pred vama su i remonti za predstojeću, nema odmora dakle. Tako je, nema odmora, mi smo remont već trebali da počnemo, ali obzirom da su prognoze bile i evo, vidimo danas da su se obistinile, mi nismo dirali naše postrojenje da bi bili spremni za ovakve situacije. Ja se nadam da će ovaj hladni talas danas, eventualno sutra, proći i mi polako po planu remonta koji smo uradili idemo u remont, znači da se spremimo za sledeću grejnu sezonu kako bi obezbedili kontinuirani rad u sledećoj sezoni 2020-2021 i kako bi izašli u susret našim korisnicima da toplana bude pouzdan partner i da kao i ranije godina nemamo nekih ispadanja, nekih havarija u toku sezone kada su hladni dani. Sve je to plod tih remonta i naših ulaganja koje radimo upravo u pauzi između dve grejne sezone.